U pirotskom kraju Đurđevdan je veliki praznik stočara, a posebno su ga uz mnoštvo starih običaja obeležavali odgajivači ovaca. Iako je ovaca u našem kraju sve manje, đurđevdanski običaji još uvek se poštuju u pojedinim domaćinstvima. Još uvek se trudim da sačuvam taj Đurđevdan i pletem venčiće i prvoj ovci stavljam i ono, peku se hlepčići, unutra je kao na veliku stenu na stolovan kamen treba da se isplete, pa onda kad se muzu ovce, prva koja se ojagnjila, onda ovčar koji premuze, kroz to treba da prođe mlazi, onda neko stoji ispred i svakoj ovci to da. Prvom jagnjetu, prvoj ovci, prvom jaretu kozi, stavi se venčić. Ja sam naučila i ovčaru dajem poklon, što to mi je tradicija, ostala mi od roditelja i dok čuvam ovce, tako će da bude. Dan pred praznik u romskom naselju u Pirotu obavljaju se posljednje pripreme pred Đurđevdan, koji je u prošlosti označavao kraj hladnih dana i vreme za Rome da sa svojim čergama ponovo krenu na dalek put. Devojčice pletu vence, dečaci nose, znači, pravu društvu i devojčicima i posle kad se vraćaju svi zajedno to kite, znači, to je vrbica, tako reći, venac se stavlja, znači, jagnjetu na glavu, vrbicama krase, znači ulazna vrata, kapije, avliju, to je znak sreće, radosti, zdravlja, ljubavi. Mnogo je fino, svugde veselo, nema svađe, nema ništa. I oni koji je ni živi, oni se tadi pomire, srađuju, svi se dobro svađaju. Lepa komunikacija je stvarno komunikacija. Taj dan je za nas veliki dan. Danas je za Rome Đurđevdan praznik radosti, u kome najviše uživaju mladi i deca. Mi se budimo mladi ujutru rano, idemo za venci, kad se vratimo kući, pustamo muziku, ceo dan se šetamo, društvo, pa uveče, na primer, neko peče jagnje na ražnju napolje, pa jedan dođe kod mene, pa ja kod njega i tako sve u krugu. A za nas mlade ovo je jako lep događaj. Naša romska tradicija je takva da svi Romi u ovom naselju slave ovaj praznik. Čak i najsiromašniji ljudi iz naselja moraju da imaju jagnje za 6. maj, za Đurđevdan. Oni se snalaze i ako nemaju, oni se zadužuju. Šta je tebi najlepše na Đurđevdanu? Pa, kad skupljamo venci i samo kad skupljamo venci i vežemo oko jagnje. I muzika isto. I muzika i narod i to. Došao sam kod moje babe i kod moju braću da ih malo posetim za Đurđevdan. A odakle si došao? Iz Bele Palanke. Da li su tamo isti običaji kao kod nas? Da. Ja, voliš da dođeš ovde? Da. Šta ti je posebno lepo za Đurđevdan? Pa kada treba da se kupi jagnje, maziš ga i kad uzmeš, mislim, treba da se skupljaju venčići i stavi se na jagnje i tako. A kaži mi, jel ti voliš ovaj praznik? Da. Šta ti je najlepše? Kad mazimo jagnje. Đurđevdan se tradicionalnim okupljanjem oko krsta svake godine obeležava i u selu Dojkinci na Staroj planini, koja je nekada bilo centar ovčarske proizvodnje i u kome se proizvodio čuveni pirotski kačkavalj.